Zovem se Milivoje Šljivić iz Sugubine, opštine Trstenik. Seljak sam na 3 hektara i 62 ara, od toga 37 ara izabran, a ostalo njive i livade. Udružen sam u naše zadruge i toga imam jedinu vajdu što i predam po 2 kola šećerne repe, a oni mene dadu 2 džaka šećera. Surađujemo dobro, strast Boža, vučemo se ki na konopac. Živimo z zemlje i od moje 10 prsta. Kad preradim moje, onda idemo u nadnicu ti tako držim domaćinstvo. Koje je sve na mene, jer mama grozda već nekoliko godina ne može ništa da zapinje, ne može da radi. Ima astmu. A baba Stamena mi već 4 godine živi u postelji. Šlogirana. Mama se mnogo preladila pre neku godinu, kad mu polju zateklo nevreme, na zeblu pa se ne peradila. Bilo to baš u žetve i baš o tem hoću da vi pišem, ali malo posle. Ja sam završio 8 razreda, ali da znate, ja sam sve ovo sam sastavio, nije mi niki pomagao. Dakle, ovako, poručite tem Radošu Bajiću, glumcu, da prestane da me predstavlja i da me glumi po tem narodu, jer ću prvi dan kad padne malo jača kišica te ne mogadne da se radi, da se natovarimo ona u 5:15 preko Levča i da dođem i ja u taj Beograd, da ga ja iskanuram slatko suncem u kalisu nebe. Pa znao na koga se namerio, bre, pa sam ja to zaslužio da smem da izađem u narodni prodavnicu, da sedem da popijem pivo ki čovjek. Jedino što mogu da vi kažem, ja toga Radoša Bajića znam iz vojske. Bio sam onom u iste jedinice. I znam tu da je negde odavde naših krajeva, razumiješ. Doduše, jezda sam ga malo viđao, stalno išao i predstavljao po neke priredbe tamo. Nije ni usio pušku ni 24 sata. To je bilo ovako, trčao on stalno za mnom sa pisaljkom i terao mu da mu ja pričam, razumiješ. Malo, pa uzme nešto pa beleži. A šta beležiš, rekao tu, sunc ti kalisno. Nisam ja znao kakve situacije mi on sprema mene, bre. Jezda bio drug, ne da kažem, nekoliko put mi platio pivu u kasine. Imam i sliku s njim ja iz vojske, slikali smo se mi. Doduše, ja sam ga terao i on, ne da kažem, pristao. Ja sam dao da su rami goru, da su veliča kod čizmiće u čaršije, a on kad vidio onako, pa veli mi kaže, jeli bre, kaže, Milivoje, pa kaže, ovo s tobom onaj glumac. Rekao, nego šta misliš ti, bre, rekao, pa šta ti misliš, ja mači kašalj, pa ja sam Gale, bre, veli ja njemu, razumije. A ma kaže, znam te ja da si ti kiguja, nisam znao da, šta bre, rekao, nisi znao. Ja sam s tem čovekem jeo leba i spavao iste spavaone, krevet do kreveta, skoro 6 meseci. Posle on otišao tamo u dom JNA, mene rasporedili, te smo krčili neku šumu, kaže tu treba da pređe neki put, šta znam tamo. A držao me Čizmić u izlogu skoro godinu dana, malo falilo pa godinu dana, razumiješ, samo zbog Radoša Bajića. Čutalo bi to još tamo, razumiješ, ali jedan iz čelikara, te bre, nije umeo da ispravi sa traktorem, zaleteo se čovjek i razbio izlog, ulobio ga sve, razumiješ. Bilo što je to strast Bože, polomio čovjek sve, bre, sreća te bila poodnata, onaj čovjek nije bio tamo za tezgi, inače zalepio bi ga za zid kimuvu, razumiješ tamo. Polomio čovjek sve i tezgu, i srču, tamo iskominao, načist. Nije umeo da ukoči. Nije ni čudo, bre, nije ni čudo. Ljudi to voze onako, niti mu dozvolu, niti koji krivak. On kad uđaše traktorom, i kad sede na avionu. Neće ljudi to ni da polagao, bre, ne vredi. Ovi tamo iz milicije, oni kad treba da ti dadu dozvolu za traktor, oni te jebendišu tako gadno, ima da zaboraviš koja ti je slava, kao li saobraćajni znac. A cedete, bre, cede, i gledu te kad si psovao majku tamo. A i kad znaš, on te namerno opuča. Njemu se više isplati da dođeš još neki put. Što te više opuča, više ima pare da podele. A ja, kad sam polagao za traktor, stvarno sve sam znao, sreće, mislim, nije to, spremio sam se muški, nema šta. Ja sam ga sve istrokovao, sve sam ga... Sjeli smo mi tamo u jednu učionicu i treba tu da rešavamo one tekstove i sad ja zađavola sedo iza jednoga iz Godačice, razumiješ. A oni ne rasporedili u svaku klupu po jedan i podelili one tekstove, i taman mi treba da počnemo da zaokružavamo. I vele, kaže, ako primete da neki prepisuje, da se dogovara, odmah ga isteruju, razumiješ. Pa ja se sve spremio, šta, razumiješ, sreće mi, ne može da fali, bre. Ja sam terao mamu, budila me u 3 ujutru, pa se ja preslišavao na svežu pamet. Stvarno, sve sam istolmačio, ne može da fali. I tamo se ja počeo da zaokružavam one tekstove, a ispred mene
što se, iz Godačice, kuću mu tu kod crkve, znam ga ja iz domaćinske kuće, ima veliku gvozdenu kapiju i na Avlije, tamo njegovi imali vršalicu i to, stvarno, kad on nešto poče da se vrpolji, razumeš, kid ima vaške, osvrće se nešto, gleda ispod stolice, kad izgubio nešto. A ja se pravim lud i pravim se kao, ja to ništa ne vidim. A onaj što dežurni, onaj milicajac, dežme konja jedan, razumeš, masti mu brkovi ovako a boga mi kad pređe oko pored mene, ja zasmrdi nešto ki na baču. Šećka on, pa malo pa sedne i čita novine. Pa kako vreme odmiče, on sve više sedi i čita novine, a manje šećka. A ja se nešto pitam, onako, rekao, što li, sad čita, što li se ne šećka, misli se ja. Kad ja pogledam, a njemu i cepane novine ovako na sredini neki dvobanak, taman za oko, razumije. Ali ovaj ispred mene, ovaj iz Godačice, on to ne vidi nikako, razumiješ. I vrpolji se on i onako, veli mene onako preko ramena, kaže, ja smijem, kaže, da upotrebljavam svirenu pored škole. Onako, a ja čutim, onako i pravim se lud, a on opet, mislim, jes to Don Šapuće, ali ipak čuje se, znaš kako je. Kaže, ja smijem, kaže, svirenu ispred škole da upotrebljavam. A ja, onako, da bi zamaskirao ono što on govori, kod ovoga što tamo gleda kroz novinu, ja onako počeo se nakašljujem. Kad opet vidi, kaže, ja smijem, upotrebljavam svirenu pored škole, a ja rekao, jebala te svirena, misli ja u sebe, razumiješ, cujem u crkven direkt. I dođe mi onako da ga pesticom, da ga udrim u potiljak, da mu odletio na glavak i luk prišteva tamo do neka tedra, razumiješ. A me tu pita koji moj, razumiješ. Ma rekao, ne smeš bre, ne smeš. Velim ja njemu i onako tiho mu ja to velim, znaš, i gledam one moje tekstove, razumiješ. Kad? Ona dežmekosti se razdetamo. Kaže, šta se, kaže, dogovarate vas dvojice tamo? Mene nešto fisnu me preko stamaka, onako, rekao, ne dogovaramo se ništa. Dajte, kaže, te tekstove vam. Rekao, zašto da damo? Rekao, još nismo završili, veli mu ja. Završili ste, veli on mene. I onako se namrštio, razumeš, ustao, ide vamo ka nama, natoprčio, razumeš, one veđe ježmen klasa, razumeš. A mene se skupilo nešto u grudima, ću da eksplodiram, razumeš. Gledam ovoga što mi steruje, pa gledam ovoga iz Godačice, razumeš. Pa ovoga, pa ovoga iz Godačice. Ajde kaže, šta se kaže, mislite, ćete limun, kaže. Pa rekao, ovaj iz Godačice, rekao, on, ne znam, nisam ja ništa. Ma kaže, ajde, kaže, nemo, kaže, vi mene tu da... I bre, ovaj iz Godačice napravio facu, samo što ne zaplače, razumeš. A ne govori ništa, ti zalivena. A mene je došlo neko da skočim na njega, pa da ga izgazim onako nogama, da ga ulubim sve. A on čuti, napravio facu ki da se usro, razume, a ja onako bunim se, rekao, to nije, rekao, pošteno, ja rekao, ovoga ne poznajem, bre, on priča nešto sam za sebe, rekao, ja njega ne slušam, bre. Kad ona, milicajac, onako, izbeći se na mene, vidi mene, kaže, oj, kaže, ne priče, kaže, tu, kako te nije sramota? Mene ćeš, kaže, ti da driblaš, kaže, ja jaro jedna. Sunce ti kada isa na mene, nešto sruči mi se ki pas seda na glavu, razumiješ. Počne mi svira onako levo uvo od neke vatre. Rekao, kako rekao tebe nije sramota? Vidi rekao kakva ti je glava naduvena, ki kad te izujedali zunzari, razumiješ. I ja tako ripim tu i cepam onako ne tekstovi ispred nosa, one artije, pobacam ono sve. Tako, razumiješ, posle on dao prijavu protiv mene tamo kod sudije za prekršaje i rekao tamo kako sam ga smetao u obavljanju zadatka i ona sudija posle tišao sam gore, on kaznio me 14 dana zatvora i kaže ne bi ništa, mora zbog onoga što sam rekao za glavu i za zunzare mi tako. A znaš šta, te 14 dana sam se izodmarao slatko. Doduše kosili smo neku travu tamo po parkova. Do to svega, do 2 sata, posle povodne posle odmaranje ki u banji. Ne može bolje da bude, razumiješ. Bolje mi bre tu nego kod kuće. Bolje mi slave, mi tamo rgačimo sunce do sunca. Ovo i rana nije bilo loše, pravo ti kažem. Doduše, donosivala mi mama. Baš kad sam morao da im izdržavam te 14 dana, nama se pogodila letnja slava i donela mi ona tamo, donela ovako prženu ribu i čanak miljenog pasulja i neke kolače, post bio.
i veli mene onako zadijala se i šviče nešto u plućima, razumeš, i veli kaže, Milivoje, kaže, crni sine, kaže, što te, kaže, to snađi, kaže, nema kuj da mi priseđa kolač, kaže, što, kaže, to učini. Tela ona da svrće još jedare u subotu, kaže, će dođe na pije za proda korpu kajsija. Pa ja nisam mi dao. Rekao, idi bre, rekao, mama, rekao, vrši posao koliko možeš, koliko ne možeš, rekao, sedi. Nema rekao da dolaziš, beki, da sam ja stvarno na robije. Če dođem ja za neki dan. Nije rekao to, ali stvarno, nije mi bilo mnogo teško. Jedino što mi je krivo, to stvarno, onako, to me peče, onako, čvrljim se nekako kad to mislim. Krivo mi što nisam mogao da polažem za traktor. Stvarno sam sve umeo, bre, slave mi. A zarekao se ona dečmekasti, ona, da ne mogu nikako da pređem dok je on živ, da će da mu puči uvek i neki mi nagovarali da idem tamo da ga tužim kod njegove starešina, ali ja nisam teo. Nisam teo, bre, ne da molim nikoga ni za šta, bre, šta ti? Znam ja da vrana vrane oči ne vadi, znam ja to. Jedino što mi je stalo, sad tako kad ga sretnem u čaršije ovako, kad je pazarni dan i tako to, gledam ga popreko, gledam ga neko što štrije mnogo, mrzim ga Kinenca. Nije mu lako da trpi on to kad ga ja gledam, nije mu lako slavim. U zadnje vreme počeo da obaljuje pogled, obali glavu dole, razumeš? Ona je iz Godačice, izgleda položio i za traktor i, mislim, ovako, za ova kola, za ovo limuzinu. Vozio nekoga zelenoga tristača. Išao valjda tamo kod onoga dežmekastoga i plako tamo šta je radio, ne znam ni ja. Zduše čuo sam, mislim, ako narod ne laže, znaš šta je, išao tamo nosio mu balone i neke prasiće. Posle dežmekasti popustio i viđam ga ja tako kad. Uvek kad prođe, a vidi me onako svirne, onak. Nijedan put ne stane, staramo ga majke ja, razumiješ. Samo onako zametne glavu i kad nišani nešto preko volana i samo onako tut, svirne uvek. Ovako, pišamu se u svirenu ja, razumiješ. Mislim, to što se tiče za ovoga glumca, Radoša Bajića, znaš šta, nemo onda misli da sam mu jaki ovi Nemci, ovo što bije preko televizora. Gledao sam ga ja kođo put, izlazio on po filmova tamo, viđao sam ga. I stalno pobije po 100 Nemaca s jednim Rafalem, razumiješ. Nemo onda misli ako on tamo u te kaldrme, tamo u tem betonu, da ja njega ne mogu da nađem. Ja, kad uđem ja u šumu posle kiše, razumiješ, ja odmah nađem pečurke. Ako to, one ispod mahovine to, ne može da mane bre, i to ne knjigina, onako žute se. Ima da razgrnem ja dobro tamo po tem narodu, razumiješ, pa kad ga ja budem našao, razumiješ, ima da ga i cepam ki svinja, mrzam džak. Znao na koga se okomio suncem u Kalisu, pa nisam ja znao, stalno trči za malo neka pesaljka, kaže, molim te, kaže, jeli, kaže, kako je bilo ono za dedu, kaže, pa kako je bilo ovo, pa ja, čako mi je popila mozak, razumije, ne znam ja kakve varijante on mene sprema. Mislim, jedino što, kako treba, rekao, ovako što je opisao ljudski, to, za ovoga Drljopu, za ovoga Radoja ovde, komšiju, kakvi mi to komšija, pišam su njega ja. Njega ja sam stvarno izgazio dobro. Doduše ono sa kocem, jezda je bilo, ne da kažem. I dan danas ne govorim sa njim. To je jedini čovjek u selu što ne zborim s njim, slave mi, mislim. I on mi baš komšija. Ne zgoran bre, kikrape, stalno nešto buška, nešto rovari, ne valja mu, vamo, namo, ti rekao bre, sunc ti kao isano. Ne da kažem, nije mi baš zgodno što ne zborimo. Znaš kako, kuće do kuće, gledamo se tako preko plota stalno. Rekao sam jedan dan, ću dim goru Tesnik, da pokupujem na otpad one metale i da zagradim gore 6-7 metara, bar da ga ne gledam, razumiješ. A teo sam ja da budemo mi lepo, pokušavao sam ja, ne vredi ništa. Ja sam mu život spašavao, ali on to ne da ceni. Ne perisali njemu, mislim, tamo perisali mu ovo kako se kaže, ma te kile bre tamo, šta, ne znam ja. I bila njemu ta operacija tamo i izgovnalo se nešto i čujem ja ovi njegovi kuku pali, jo, gradna kaže, jo, kuku, oni pogoršalo mu, kaže, mora da ga sečuje šedare i treba da ide dole se da krv. Poručili bi iz bolnice, kaže, nikako drugče, da dovedu nekoga da se da krv, jeli, ali kao treba ta nulta, to, mislim, to što retko ko ima tu krv. Vidim ja šta se radi.
Čim sam čuo ja u čemu je stvar. Znaš kako, ušao u mene neki đavo. Samo mi se on mota po glave. Čuti mi nešto u grudima. Znam ja, mislim, jer davao sam krv 4 puta u vojske tamo i znam. Kazali mi vi tamo i kaže da sam ja to baš ta, mislim tak što se traži, ta nulta, to što retko ko ima. I uzvrpolio se jak i svinja pre špricanje, rekao, čovjek je rekao što da mu pomognem, rekao, jes da ne valja za ništa, ali što da mu ne dam, će da ostane iza mene. I banem ja ovako njegovu aliju, preskoči se preko preskakača. Onda pala kišica rosa neka, ja onako bos, banem tamo u njenu kujnu i on je ovako, kad me videše, poskakaše i počeše da plaču. Rekao, kad treba da se ide, rekao, ja ću da mu dam krv. I tako, posle, išao sam dole u Kruševac i bolnicu dole, glavranjao sam dole po nekom krugu, dan gubio. Čekali smo tamo 2 sata za ne pluvete, ono, kaže, gladovao sam tamo i popili smo mi onaj čaj i ono dali mi 2 parčeta leba, namazili nam onu mermaladu, ono, i dali ono da pojemo i ja spremio sam se, kao završili smo to i hoću da idem ja. Njegova žena ovako izvadi crvendača, izvadi iz maramčeta, odveze, vidi, kaže, veti, kaže, Milivoje, pa idi, kaže, negde na ćevape, kaže, i hvala ti, onako, Milivoje, vidi, ona mene gleda onako u zemlju, a ja, velim, rekao, ne daje mi, rekao, ja krv za ćevape. I izađem. Pa da misliš da mi zna on to raduje, mislim, to što sam ja njemu dao krv. Sve to ispalo dobro i oporavio se on, došao kući. Došao je, samo čutio. Samo čutio. A znaš šta, nisam očekivao neku zahvalnost od njega. Sam mislio ipak, znaš, do duše ne da kažem, njegova žena, uvijek mi se javi, dobar dan, a on to prčio nos, samo šviče. Tako, nije mi žao, sad mi bar ne čini štetu, pojem mi, kradi mi trsku. A ja volim što sam mu dao krv, slavi volim. Ko ima, taj i daje. Thank you.